Poštovani gledalci, dobroveče i dobro nam došli u TV Slagalicu. Počinje 35. emisija u 78. ciklusu. Negde smo već na sredini, imamo takmičare koji se izdvajaju, a vi večeras proverite svoje znanje i dopunite postojeće. Na poziciji plavog takmičara večeras, Matejević Bojan, dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli. Hvala. Treći put se nadučio samo s takvim stavom. Želim mnogo sreće Hvala. Večeras. Na poziciji crvenog takmičara, Ristivojević Petar. Dobroveče. Dobroveče vama. Dobro nam došli. Hvala. Predstavite se. Dolazim iz Beograda, student sam pravnog fakulteta. Slobodno. Izvolite. Pošto smo i mi nešto naučili, možemo da počnemo. Počinjemo. Prva igra slagalica. Tražimo najdužu reč, a večeras Bojan prvi. Stigli smo do druge igre, moj broj, da vidimo kako će se znaći naši takmičari za Bojan. Postoji u lotu. I evo sada koraka za vas. Pobeda, to je bitno, da, izvukli ste se, ko zna, zna. Tako. Želim vam mnogo sreće. Hvala. Petre, jeste vi zadovoljni? Pa, s obzirom da mi je ovo prvo učešće u kvizu slagalica, ja